Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Danas za vas nešto brzo, interesantno i lagano. Pripremat ću piletinu sa dimljenim sirom u pesto sosu sa tikvicama. Jeste zapamtili? Pošto sam ja jedva to izgovorio, sve gledam, rekao da sam neki sastojak zaboravio. Nisam. Jesam, zaboravio sam njoki kao prilog. Krećemo s njokama, ali na neki malo drugačiji način. Navikli ste kuvanje i tako dalje. Sad će da bude malo kuvanje, malo pečenje. Ali da vidite šta ću da radim. Tiganj koji se već ugreo stavljamo na suv tiganj. Njoke. Dosta mi je ovo. Poenta mi je da uhvate malo koricu. Pa onda voda, pa ću opustiti da se redukuju, ali gledajte šta ću da radim. Bitno je da ovo bude interesantno, a znate sigurno da će biti i ukusno. Mogu ja da grejem i ovaj grill tiganj. Krenuo sam od njoka. Već vam je jasno da se ovo jelo, kao što sam na početku rekao, jako brzo sprema. Sad ću da sačekam da voda ispari i njoke će biti gotove. Dodat ću i malo maslinovog ulja. Odmah da posolim, da ne bi kasnije zaboravio. Na ovaj način, kad pripremate njoke, dobit će jači, intenzivniji ukus. Neće biti onako gnjecave, da se lepe za zube. Ajmo dalje. Pileći file, malo da ga samo očistimo od ove masnoće. I potrudit ću se da isečem file tačno na pola. Pa dobro, tu je negde. Ok. Gornji debilj deo ću malo da istanjem. I još jedan trik da bi vam meso bilo mekše, a da nije lupano. Na ovaj način meso razmekšavamo, ali ostaje njegova tekstura tu. Kada tučete meso, vlakna bukvalno cepate i postoji mogućnost, osim ako niste ozbiljan majstor, da takvo meso ostane suvo kada pržite. Uvek malo ovako možete viljuškom da bocnete. Tako. Pripremio sam i meso. Odmah ću da izrendam i kačkavalj. Ovo jelo, kad krenete u proceduru pripreme, ne treba vam duže od 4 do 5 minuta. Ako nemate slučajno dimljeni sir, možete da koristite i običan kačkavalj. Ja sam odlučio danas da koristim dimljeni sir, jednostavno fali mi tog dimljenog ukusa. Sad ćemo još malo piletinu da okrenemo. Vidite kako je krenula da beli sa svih strana. I to je sad moment kada ćemo piletinu da okrenemo. Tako. Kako je lepa, sočna. Njam, njam, već mi se jede. Sad ćemo da je posolimo, u stvari sad već maltene i završavamo naše jelo.
Sad ćemo da stavimo dimljeni sir. Pažljivo, polako. Pa tikvice. Sve to dok se prži. Pa onda opet još malo dimljenog sira. Malo stisnete. I gasimo vatru, ovo je gotovo. I samo ćemo jednostavno da prebacimo drugi pileći file preko. Neka ga tu dok mi završimo naše njoke. Dobro. Njoke, voda, maslinovo ulje, malo soli. Pesto. Kakav miris pesta. Dok nam piletina ovde strpljivo čeka svoj red, malo ćemo da je počastimo sa puterom. Evo, nam plači. Evo putera, sad će tebi tu da bude lepo, fino. Tako. Dakle, skromna voda, pesto i malo parmezana. Gotovi i njoke. Sam vam rekao, sam obećao, kad krenete da radite za 5 minuta, nema šta duže da se radi. Idemo sad ovde njoke. Malo iskrivimo ovako tiganj da uzmemo sosa još. I jedan deo preko piletine. Ali ovaj donji. Wow, opet je restoran u vašem domu. Malo čerija. I ovako neki listić. Poneka grančica majčine dušice. Obožavam ovako da dekorišem tanjire. Ovo me u stvari baš smiruje. Malo bibera. I evo ga. Piletina sa divljenim sirom i tikvicama u sosu, pesto genovese i njoke za vas su bili danas na meniju. Još jedan restoran u vašem domu. Znate već, igrajte se, maštajte i uživajte. Ovo je bila još jedna Rašina kuhinja. Znate gde ćete me naći. Vidimo se.